Znate kako kažu, ne znate dok ne probate. Zato želim da podelim recept sa vama za najsočniji kolač sa jabukama, a bez trunke brašna. Tako da odmah krećemo sa pripremom. Biće vam potrebno 6 osrednjih jabuka. Oprane su, kora je oljuštena i krećem sa rendanjem. Potom jabuke ostavljam sa strane da opuste tečnost, a ja prelazim na pravljenje smese za kolač. U činiju dodajem 4 jajeta, 50 g šećera i 1 kesicu vanilin šećera. Sada sve dobro umutim mikserom dok smesa ne postane penasta i kremasta. I da vas podsjetim da za sve detalje, nutritivne vrednosti i pisani recept posetite sajt eninakuhinja.com. Sada dodajem i 60 ml ulja, kao i 60 ml mleka. Pa ponovo na kratko sve dobro umutim. Jako je bitno da smesa postane kremasta. Sada dodajem i 100 g pšeničnog griza i 1 kesicu praška za pecivo. Ponovo sve dobro umutim na kratko mikserom. Sada dodajem i 100 g mlevenih oraha. Također opet umutim, ali kašikom kako bi smesa bila kompaktna. Pa dodajem i 3 kašike mlevenog keksa. Mleveni keks će zajedno sa grizom pokupiti sav višak tečnosti iz jabuka ukoliko je nešto ostalo. Sada dodajem i rendane jabuke kojima sam iscedila višak tečnosti. Sipam i 1 kašičicu cimeta. I opet sve promešam kašikom dok smesa ne postane ujednačena. Rerna je već zagrejana na 200 stepeni. Tepsija je premazana uljem, sipala sam malo brašna kako se kolač ne bi lepio. Jako je bitno da brašno bude dobro raspoređeno po tepsiji. Sada smesu prebacujem u tepsiju. Dobro rasporedim kašikom i kolač se peče na 200 stepeni nekih 20 minuta. A kada dobije zlatno žutu boju, peče se još nekih 7 minuta na 150 stepeni. I ovaj fantastični kolač sa jabukama je gotov. Proveravam čačkalicom, dobro je pečen, a kada se ohladi, nakon sat vremena pravim glazuru. U tiganj sipam 5 kašika mleka i 5 kašika šećera. Na nekoj srednjoj temperaturi ostavljam da se šećer otopi. Na kratko promešam. A kada dođe do tačke ključanja, dodajem i 200 g čokolade. Čokoladu treba dobro sjediniti sa mlekom uz stalno mešanje kako ne bi bilo grudvica. U proseku je gotova za nekih 2 do 3 minuta. Sada isključujem vatru i dodajem 50 g putera. Mešam kašikom dok se puter ne otopi. I glazura je gotova kada postane sjajna i savršeno glatka. Kolač je dobro prohlađen, odozgo blago bockanje čačkalicom i sledi najlepši deo, sipam savršenu glazuru preko najsočnijeg kolača sa jabukama. Ovo je recept moje mame i nadam se da će vam se kolač dopasti jednako kao što ga i moja porodica obožava. Još samo malo rasporedim kašikom. I nakon glazure ne morate čekati satima da biste poslužili kolač. Dovoljno je 10 minuta i najsočniji kolač sa jabukama već može da se proba. Mirisan, fantastičan, pun ukusa i odlično pečen. E pa dragi moji, ako vam se dopao ovaj recept, možete zapratiti kanal Enina kuhinja, Eni's Delight za još puno ukusnih i vrlo kreativnih ideja.
A mi se vidimo ponovo uskoro sa nekim novim interesantnim receptima. Do tada uživajte u svakom zalogaju ovog fantastičnog kolača sa jabukama. Prijatno!